Luna, ja ti čestitam. Ti si ih ubedljivo pobedila. Je se plašila malo, si imala tram? Da, da. Jesi? Kamo da sam imao diplomu. Je li ova tvoja prva diploma ili si do sad? Druga. Kad si bio još? Kad si se još zaključila? Pa ja sam bila na svaki kroz, ali sam samo dva puta osvojila prvo mesto. Ali treniraš, kakva lepa medalja. E, treniraš u nekom klubu? Pa, treniram gimnastiku. Gimnastiku? Ali se spremala malo za ovaj kroz? A? Da, jesam. Jes, u školi ili sama, sa mamom pa, i tatom? Sa drugaricom. Sa drugaricom. A ko ti je učitelj u kojoj si u školi? Vukarađić. Vukarađić, da, čuo sam. Ko ti je učitelj, učiteljica? Biljana Jonić. Bravo, Luna, odlično si bila. Svaka čast. Bravo.